Seća li se danas iko šta to beše Jovanjica, Krušik? Da li je i dalje sporan hotel na Pančićevom vrhu na Kopaoniku? Ili je sve to palo u zaborav nakon korone i pred ove izbore 21. juna? O ovim zaboravljenim aferama danas razgovaram sa Miroslavom Aleksićem. On je potpredsednik Narodne stranke, inače i narodni poslanik. A sa nama je i Vuk Cvijić, novinar koji je pratio i pisao, a Boga mi i ovde među nama često govorio o brojnim ovim aferama. Mnogo vam hvala obojci što ste nam došli u emisiju. Hvala na pozivu. Sad, Vuče, od vas bih voljela da čujem za početak šta je to uradio koronavirus, pa je pažnja nestala sa svih tih afera koje su bile otvarane pre nego što smo se distancirali, pre nego što smo počeli da brinemo izgleda samo o zdravlju i samo o izborima. U jednom trenutku je normalno što je pažnja građana bila okrenuta prema koroni, ali mi u Ninu nismo zaboravili nijednu od tih afera. U vanredno stanje smo ušli sa tekstom uzbunjivača iz Krušika Aleksandra Obradovića i pre toga smo imali tekst kako je preduzeće GIM, koje predstavlja otac ministra policije Branko Stefanović, u januaru imalo poslednju tranšu. A evo i sad ovaj sledeći broj koji izlazi u četvrtak, otkrivamo da su iz Krušika, ali iz još nekih namenskih fabrika iz Srbije, pod okriljem policijskog časa, dok su svi građani bili zatvoreni, da je oružje izvoženo u jednu zemlju, da se to dešavalo u aprilu. Biće detaljno, imamo i fotografije, imamo i dokumenta, objavit ćemo to u četvrtak. Dobro, jedva čekam ja Ninu. U četvrtak samo mi recite, evo sad da prekratimo ovaj radoznalost, je li opet GIM u pitanju? Ne, jedno drugo preduzeće koje je imalo isto tako zanimljive povlastice, pa je tu zanimljiva i uloga Ministarstva odbrane koje je dalo garancije u jednom ugovoru. Ali da ne otkrivam sada puno. Dobro, da ne otkrivamo previše. E sada kada, ako možemo da se složimo da je nestalo interesovanje javnosti u onoj meri u kojoj je bilo kada ste i vi gostovali ovde kod nas, a vi ste nam gostovali na temu afere Jovanjica, na kome je to? Da li, pošto o ovim temama u Srbiji priča samo opozicija, da li je opozicija prestala da govori? Ili je odgovornost šira? Ili je odgovornost možda i na nama? Mada rekla bih opet da i Nin, a evo i mi ovde već drugi put u poslednjih možda dva meseca, pokušavamo da se ne zaborave neke stvari. Svakako je šira odgovornost. Dakle, zahvaljujući vašoj televiziji, N1, Ninu i još nekolicini medija manjih se o tome i čulo u javnosti, da zapravo svi režimski mediji su se potpuno to oglušili. Međutim, ja to gledam i na drugačiji način. Ja negde mislim da u moru, u inflaciji, neverovatno je afera koja prate ovu vlast. Ova vlast je ogrezla u aferi, bit će po tome zapamćena. Kriminal koji vodi državu, korupcija koja se neguje u Srbiji, zapravo ne mogu građani više da stignu ni da isprate sve to što se dešava. Naravno, vlast to ne prati i Srbiji nikada neće krenuti bolje dok se ne obračunamo sa kriminalom i korupcijom. Ova vlast to neće uraditi, neophodno da se oni smene. Ja mislim da je zaista preduslov svega drugog u Srbiji, iako je u pitanju ekonomija i zdravstvo i, ne znam, prosveta, pa i sport, da se suzbije korupcije. Zato je Narodna stranka u svom programu predvidjela kao jednu od prvih tačaka borbu protiv korupcije, koja podrazumeva pre svega uvođenje specijalnog tužioca, čiji će zadatak biti da procesuira samo one ljude koji su bili na javnim funkcijama i na koji način je trošen državni novac. Sa druge strane, oduzimanje nelegalno stečene imovine ozbiljnim zakonom koji treba to da prati i lustracijom svih onih koji su se oglušili o zakon u Republici Srbiji. Dakle, dok se to ne reši, mi ćemo i dalje imati afere o kojima ćemo govoriti, mediji će, dok bude bilo interesovanje publike, za to prenositi, onda će doći neka nova koja će zatrpati prethodnu i vi sad ako pogledate, pa nisu samo Krušik i Jovanjica, pa vi imate Telekom kao jednu ogromnu aferu koja je bila u Srbiji, pa imate Sava Malu i tako dalje. To je ovaj epizod Insajdera koja je zaista privukla mnogo pažnje. A Vuče, jesu li Krušik i Jovanjica, da li biste se vi složili sa time da to jesu dve afere koje su možda najviše uzdrmale vlast?
Pa tu vidim u prvi put da postoji barem neka reakcija. Postojala je reakcija u slučaju napada i pokušaj ubistva. Za mene je to pokušaj ubistva naše kolege iz Grocke, Milana Jovanovića. I to je bilo pod pritiskom, to se dešavalo onda kada su bili protesti građana. Afera Krušik je također narasla. Nije se mogla sakriti po tepih, pa imamo neku reakciju koja nas opet nigde ne vodi. Imamo reakciju da je tužilaštvo za organizovani kriminal tražilo od BIA i VBA da nešto provere. Oni to do danas nisu radili. S druge strane, Aleksandar Obradović, koji je ukazao na tu korupciju još pre godinu i po dana, on je 9 meseci pod istragom. Istraga obično traje 6 meseci ili manje. On je 9 meseci pod istragom, tužilaštvo nije završilo, a sa druge strane postoji jasna dokumentacija. Jel biste mogli danas, evo, i vas Miroslav da pitam, jel možete da zamislite da recimo će posle ovih izbora, da ćete primetiti da je postojala neka politička posledica po Nebojšu Stefanovića? Sada, u predizbornim aktivnostima, rekli bismo da ga ima manje. Ima ga značajno manje. Ja mogu da pretpostavim da Nebojša Stefanović neće biti ministar unutrašnjeg poslova zbog raznoraznih, verovatno, stvari i nekih obračuna unutar Srpske napredne stranke. Ali je veći problem što se ništa neće promeniti posle ovih izbora, jer ovo nisu izbori na kojima će se promeniti sistem. Dakle, i svi oni koji će učestvovati na ovim izborima, sebe predstavljaju kao opoziciju, će na neki način samo pomoći njima da nastave da rade sve to što su radili. Dakle, sve dok ne dođe promena političke vlasti u Srbiji, ne verujem da će nijedna od ovih afera imati epilog. To je na nama koji smo se opredelili da ove izbore bojkotujemo, a da zapravo zajedno sa građanima se borimo za drugačiju Srbiju, za promjenu sistema, da se borimo van institucionalnim sredstvima i metodama kako bismo došli u priliku da pokažemo istinu, da krivci odgovaraju i za Krušik. Ne samo za Krušik, ovdje govorimo o Krušiku. Ja sam iz Trstenika, namenski iz Trstenika, je također oštećena od GIM-a za 1.600.000 dolara. Dakle, pisali o tome. Pisali ste o tome, naravno, pisala i Nova ekonomija. A da li je ova institucija reagovala jedino akademska zajednica u slučaju doktorata Siniše Malog? Ili biste mogli da se setite još neke ispravne reakcije u institucijama? Mi ovde, evo, rekli smo, imamo Krušik, imamo Jovanjicu, imamo ovu akademsku kapu, ali verujem da mnogo veći videovol nam ne bi bio dovoljan da naređamo, upravo kao što ste rekli. Oni kaže predsjednikov miting. Da, sve afere koje već verujem da možemo da ih brojimo u desetinama. Dakle, pamtite li neku reakciju institucije, osim u slučaju doktorata Siniše Malog? To je nezavisna institucija. Fakultet i Univerzitet u Beogradu je nezavisna institucija. Ali ovo je bilo u njihovoj nadležnosti, da reći. Jeste. I to je, pokazuje se kad postoji zaista i postoji snaga u nekoj nezavisnoj instituciji, da ona može normalno da radi. To je bila odbrana univerziteta. A ovde jako retko, čak više, nažalost, pamtim situacije gde su institucije služile zapravo za prikrivanje stvari. Imamo izveštaj Agencije za borbu protiv korupcije koji je praktično prikrio stvari sa GIM-om. Doduše, državna revizorska institucija, DRI, ona je napisala jedan izveštaj koji prilično otkriva, kada je reč o preduzeću GIM, da je dugovalo Krušiku preko 16 miliona evra od poslova koje je naplatilo preko dogovorene cene. Dešava se tako sporadično da neke institucije pokažu nezavisnost, ali nažalost imamo, kao u slučaju Agencije za borbu protiv korupcije, da one prikrivaju te slučaje. Pa vidimo i što se dešava u samoj policiji na rukovodećim mestima. Imali smo smenu Dijane Hrkalović, pa je sada došla još jedna gospođa koja nema nikakve iskustva, a vidjeli smo kako se, a ne znam koju reč da upotrebim, bezobzirno ponašala prema čovjeku koji je izgubio svoju ćerku. Ako mi dozvolite samo da se nadovežem na ovu priču oko institucije koje mi nemamo. Da imamo institucije, pa ne bi imali korupciju, ne bi imali kriminal, svako bi radio svoj posao. Šta je jako zanimljivo? Dakle, DRI kao državna revizorska institucija je obavila reviziju svih namenskih preduzeća u Srbiji. Isto tako i reviziju Telekoma.
I tu su utvrđene neverovatne nepravilnosti koje se mere desetinama i stotinama miliona evra. Međutim, ti izveštaji nikad nisu ugledali svetlost dana kako su izvorno uređeni, zato što je DRI služio da za unutarstranačke obračune SNS-a dostavi predsedniku šta je ko tu radio, pa onda oni doteraju taj izveštaj, neki ljudi iz DRI su pomereni sa nekakvih funkcija koji su to radili i onda oni služe da se provodi nekakav njihov plan, njihova propaganda i tako dalje. Što se tiče Agencije za borbu protiv korupcije, nije tačno da baš ne rade. Evo, ja sam sada na udaru Agencije za borbu protiv korupcije, ja ih hrabrim da nastave to. Meni su tražili ispitivanje porekla imovine od 2010. godine, dakle 10 godina unazad, i to direktor Sikimić, koga sam ja pomenuo, da je boravio na imanju Jovanjica, kao što jeste. Dakle, on je jedan od ljudi, pored Babića, pored Vulina, pored drugih koji su tamo bili česti gosti, takođe boravio na imanju, postoje fotografije kao materijalni dokazi i evo, posle toga agencija radi. Ali je problem što je to sve u rukama politike, jer mi nemamo državu. Srbija je izgubila državu. Mi smo postali plemenska zajednica, imamo poglavicu, sve zavisi od njega, šta on odluči, tako će biti. Nema institucija, nema zakona, nema ustava, nema ničega, jednostavno, eto, osuđeni smo na to. I sada kada neko kaže da treba izađemo na izbor u takvim uslovima, čini mi se da ne shvata baš dobro šta radi. Sad vi kažete, imamo poglavicu. Predsjednik je 24. decembra, apropo Jovanjice, rekao, kao pitbull ću da grizem da se ne zaboravi afera u Jovanjici. Je li u stvari najvažnije to što on kaže? Je li najvažnije, recimo, u još jednoj aferi koja je bolna izuzetno, zato što je u njoj izgubljen jedan ljudski život, govorimo o Stanike Gligorijević, govorimo o nesreći na naplatnoj rampi kod Doljevca, u celu aferu je bio upleten i Zoran Babić, i to je danas, rekla bih, afera koja opet je samo u rečima jednog od predstavnika opozicije, Pokret slobodnih građana, ističe neprestano. Tu imamo taj snimak iz koga nedostaje 2 minuta i imamo predsednika koji kaže, ja sam pogledao snimak i ja vam kažem, na tom snimku nema ništa sporno. Dakle, jel biste se vi, Vuče, složili sa ovim? Jedan čovek, vi ga zovete poglavica, i njegova reč koja bi trebalo da predstavlja institucije. Pa imamo primere u praksi koji to potvrđuju. On je, recimo, najavio hapšenje Dragoslava Kosmajca, pa se to desilo tek nakon najave predsednika, što je prilično neobično. Pa je to sve propalo, taj slučaj je praktično propao, nije bilo nikakvih dokaza. Sada je među vremenu gospodin Kosmajac preminuo, ali to se često dešavalo da predsednik govori ko je kriv, ko nije kriv, ko treba da odgovara. Pa vidimo i kako se nehajno odnosio prema nekim od ovih afera. Govorio je pa šta, pa se čak pravio, ja ne znam da li je to duhovito, šta je GIM, i sa takvim pitanjima je pokušao da polemiše sa novinarima. Pa mi ovdje imamo problem, mi u profesionalnim medijima, to i vi osjećate sigurno, da mi ne samo što teško dobijamo izjave na koje su dužni da nam daju predstavnici vlasti, nego smo izloženi svojoj vrsnoj propagandi. To nisu mediji, ja ne mogu to da kažem. Oni se zovu mediji, ali to su propagandni servisi pod njihovom kontrolom. To su tabloidi u štampanom izdanju ili na nacionalnim frekvencijama. I mi imamo problem, pa to se čak nije tako dešavalo ni 90-ih na taj način, da se organizovano progone novinari po imence svaki od nas. To nije bilo. I imamo problem da se izborimo ne samo sa vlašću koja ne odgovara, nego i sa čitavom propagandom mašinerijom koja stoji i koja pokušava da zataška sve ove afere koje ste nabrojali. E sada, ono od čega zavisi istina i ono od čega zavise i uopšte da li će mediji imati o čemu da pričaju, da li će političari imati kakve podatke da izlože, a to su ljudi koji imaju savest, ljudi koji ne pristaju na stvari koje se dešavaju. Vi ste pomenuli Aleksandra Obradovića, negde možda je njegov primer najočigledniji kako prolaze oni koji kažu ovo nije u redu i ja ću da pričam o tome.
pomenut ćemo još jednog čoveka, NIN se takođe bavio tom temom, a to su ova sada već čuvena letovanja Tanje Santrač. To je ime koje nam je postalo sada poznato u poslednje vreme. Inače, istorijat je vrlo, vrlo zanimljiv. Tanja Santrač je inače bila jedna od najbližih saradnica upravo Nebojše Stefanovića. Međutim, danas nam se javio Nikola Nenadović. On je nama davao te podatke. I danas mu je uručeno obaveštenje da prestaje da važi njegovo članstvo u sindikatu, jer nije, kako su mu rekli, postupao po statutu, nije čuvao ugled, imovinu i obeležja čak i svog sindikata. Znači, to je čovek koji nam je davao informacije o tome kako je gospođa Santrač zajedno sa svojom porodicom letovala u objektima čije direktori, koje su svakako namenjena za decu, a nisu namenjena za njenu upotrebu. Je li to neminovno sudbina onoga ko kaže ja ću nešto ispričati o ovome? Pa, možemo na tim slučajima da vidimo šta se dešavalo. Da, ti ljudi su ugroženi i čini mi se da čita ta državna mašinerija, mjesto da se pozabavi korupcijom na koju ukazuju ti ljudi, ona se bavi kako njih da što više pritisne. Ali kao i u slučaju Aleksandra Obradovića koji je bio zatvoren, kada su se građani pobunili, izašli na ulici, izašli ispred centralnog zatvora ovde u Beogradu, on je pušten. Sudovi koji nisu donosili odluke i koji su kao nezavisni, nisu donosili odluke 20 dana. U jednom danu su dva suda donela odluku da se njemu ukida pritvor. Posle izvesnog vremena je pušten iz tog kućnog pritvora. Taj slučaj nije okončan, ali vidimo što se dešava kada se građani pobune i kada ne pristanu i kada pruže podršku pojedincu. Jedino to je zaštita. Javnost je jedina zaštita i za uzbunjivače, pa hoćete i za nas, novinare. Da zaključimo, koji je vaš status trenutno po pitanju slučaja Jovanjice? Samo da kažem, vezano za gospodina Obradovića, koji je apsolutni heroj, jer se usudio da to sve uradi i on je pretrpeo određene konsekvence, pre svega iz razloga što režim želi da pošalje poruku drugima da treba da ćute. Ja ću vas podsjetiti, prvi o trgovini oružja govorio Vuk Jeremić o izvozu na Bliski istok. On nije, to tada je bilo malo verovatno, niko nije tu temu pomenuo. Tek onda kada je gospodin Obradović izašao sa nekim svojim podacima, onda su oni krenuli na to da reaguju, a pre toga... Tada smo dobili konkretne dokaze. Tako je, pre toga tu nije bilo neke veće priče. Što se tiče Jovanjice, statusa Jovanjice, u ovom trenutku jedino što ja znam jeste da taj postupak traje. Ja sam u decembru prošle godine podneo tužilaštvu za organizovani kriminal sve ono što ja znam o Jovanjici u pisanoj formi, u formi obaveštenja, dakle, pridružio krivičnoj prijavi koju je tužilaštvo podnelo. Do dana današnjeg me niko nije pozvao da govorim o bilo čemu, o bilo kojim saznanjima koje imam. Paralelno sa time je usledila ta krivična prijava Miloša Vučevića, zapravo lažna, koja, i ja sam podneo protiv njega krivičnu prijavu za ometanje pravde, jer je lažno optužio predsednika Republike, njegovog brata, sa razlogom da bi skrenuli temu sa Jovanjice. I sada, evo, iza te prijave njegove, Vučevićeve, ekspresno je dobijena nekakva informacija da je izvršeno neko veštačenje telefona koje treba da utvrdi da li je bilo kontakta između Andreja Vučića i Predraga Koluvije u momentima hapšenja ili ranije. Dakle, ono što sam ja dobio, jer mene Andrej Vučić tuži za uvredu časti od advokata njegovih, dobio sam da je zapravo veštačenjem telefona utvrđeno da on u imeniku nema pod znacima navoda Aleksandra Vučića i Andreja Vučića. Dakle, bilo koji drugi naziv bi mogao da se tu nađe, ali jednostavno u kakvoj državi živimo, kakvi su nam instituti. Pa to je objašnjenje, da, i imam dokument o tome. Ovdje ćemo stati i to plašim se upravo sa tezom sa kojom smo i krenuli. Hvala vam mnogo što ste danas bili među nama.